I posljedno došao novi video, nema klub 4, da imamo tu. Očeli, tešno, dobro. U šopu sam kupio, ne znam, a dobro, ne možete vidjeti. Ali da, kupio sam rozu, kao nove brolera. I danas ćemo probati duo showdown odigrati s njom. Znači, koštao je 19, čao zadnji put. Da sam još na onom starom profilu kupio. Ne znam, možda sam trebao sa njim ići, ali dobro. Dobro što smo treći, ljudi, eto, četiri trofeja, nije loše. A mi ljudi još jedno, ali nećemo ovo, ne, jer ćemo probat. Ovo, pit stop. Ovo smo više sad, pa budemo... A da pređemo na RM2, jel? Kužite na šta mislim. Mislim, znate. I lupim Dynamite. Idemo se probit. Yes! Bar nešto. Ovo je dobro, bilo mi još jednu tu rundu. Ano, ne još imam se rozum. Još u tu rundu sam da vidio dosta čataka, ali ono... Možda otvori mi kutije pa će biti malo duže. A, dobro, Rosa, ova. Piper je ubila. Tako, 10% manje damage-a. Dobro, nisam uspio, nisam uspio, idu moji, ja tu, ne znam. Super, ja multu. Još jedan ili dva udaca ja napravim i imam, i to je to ono. Dobro, oni su jači, pogledati, imam 35. Imao sam 35, nemaš 57. Ulta! Jem, ja piću. E, da ja zapravo da ovaj broš da će da on ima ultu, da on... Ne dađe ovo direktno, ravno.
Mi ne obnove. Nisu moja ime, znaš moj ne nađaju. Ajde, prađu, od 12. 10. 8. 6, 2, 0. To je to. Ha, bili smo dribi. Da smo i tim imeli dribi, ali ono. To je to ljudi, run 3 smo čak, znači ono. Super, super, super. Otvorit ćemo jednu kutiju, možda imamo ono nešto super vitalno. Berali, Karl, a dobili smo prije eventiče, tada ljudi ide eventič u menju. Evo, to je sve od ove epizode, ali svi da ostavite like, komentar, vidim se će ću da lijepo za Ivor. Subscribite se i ću se zvon se jer, da budete artirni sa videima, jel? Jer YouTube briše ne artirne su boje. A trenutno da se subscribe-ujete, a ne gledate, ali često ja će vam doći obavest na vrijeme. Da teče jedno, ono. Jel kasnije. Tako da je to sve i moću.